Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, komentarišemo na osnovnu stranu. Čekaj, evo, ćeš da me braniš ako me ubiju to? Pa, ne posle, bolje pre. Bolje pre da vas brani, džabe posle, Marić. Čekaj, ako me ubiju, ne vredi da me branite. Je li vam dobar govor možda pripremimo? Pomenite se s mesta. Ali sad, dok se to ne desi, možeš da organizuješ nešto ili valjda će da me država braniti. A naravno, moraš da se obratiš nadležnim organima. A ne valjda država zna da li sam ugrožen ili nisam. Da li me ugrožavaju ovi mediji ili stvarno neko? Da, ali što zbog Haradina je? A ne, očigledno da je njima najveća atrakcija za prodaju novina da mene neko hoće da likvidira. To je jedna priča koja traje 30-40 godina. A vi življi nego ikada, hvala Bogu. A ja življi ko mladić. E, a i vi, kolega Mariću, i vama to podiže rejting, je li tako? Ovakve pretnje. Ja sam se žalio da nisam nešto, ne bi mi pretio, je tako? Ali u čemu je krivica? Nema veze da li je krivica, ali očigledno da to donosi tiraži. Čak su glavni urednici ovih novina se meni smeju. I kaže, mi tebi dižemo, kaže, popularnost. Ali juče da ste se sreli, su oni vama nagovestili da će izaći interesa vama? Nisu, ja sam ih juče video, Bog zna kako si izljubio s njima i oni su već oštampali bili ovo. I nisu vam najavili? Ne. Ali ovdje ima vaša izjava? Ne, oni su objavili razgovor sa mnom. Sami pitaju, sami odgovaraju. To je to moderno novinarstvo. Ništa me nisu pitali. Gospodine Drecun, izvolite, pitajte sami sebe i odgovorite. Obratite se direktoru Bijeli, ministru unutrašnjih poslova, tražite procenu sopstvene bezbednosti, oni će vam dati realnu procenu i vidjet ćete da li tu ima nečega ili nema. Ne, oni kažu, to je novinska propaganda, kaže, borba za tiraž, za gledanost, za sve. Ali evo... Nisu ljudi Srpskog telegrafa baš toliko neozbiljni. Verovatno su došli do nekog saznanja, do neke informacije i onda su objavili to. Pa mislim da je najbolja odbrana, ja sam to radio svih, evo, 30 nešto godina. Javnost, da. Morate javno da se branite od svih onih koji spletkare, koji vam rade nešto iza leđa, koji bi da vam naškode u profesionalnom smislu ili recimo da vam ugroze integritet, da vam ugroze fizičku bezbednost. I najbolje onda javno žigosati tako i reći da znate, recimo. Jer javnost je najbolja odbrana. Najbolja, da. I to je moje iskustvo. Od svega što je zakulisno, od svega što predstavlja jednu negativnu kampanju, kampanju laži, izmišljotina, kleveta, najbolje je da se branite radom i to javno. Hvala puno. Hvala na savjetu, drugarsko. Ali evo, da ti je neko pričao pre 10-20 godina da će glavni američki lobista za albansku stvar, Džozef Djelgardi, on je bio i kongresmen i bio je i lobista, on je deo te ekipe sa Bob Dolo. Glavni albanski lobista, da. Sa Lantošom. Da će onda da izjavu da su Tači i Ramuš Haradina i mafijaši, da mu duguju milione jer je pravo njihove biografije. Ja ne bi ovo verovao kao što ne bi verovao ni bivšem tužiocu u Hagu Najsu. On isto ih optužio da su mu duži neke pare, da im je pisao neke lažne biografije gde su poštenjačine. Očigledno oko para su došli u sukob sada. Eto, vidite kako se prekreje istina o događajima na Kosovu i Metohiji sve ovo vreme. Preko para. Jeffrey Nice koji je bio tužilac u Haškom tribunalu, pa kada je otišao, rekao je da je Haški tribunal politički sud donesu. I po pravu, po zakonu. Već po političkim nalozima. Pa znate šta, onda ovdje neki kažu presude Haškog tribunala svetinja. Kad Haški tribunal izmisli priču o genocidu... Da ne sme da se sumnja u te presude. E da, ne sme se sumnja, tako je. Ali Jeffrey Nice... A on kaže to je politički sud. Forrest Hartman... Karla Del Ponte je napisao u memoarima kakvi su to bili pritici, ko je krio dokaze, ko je uništavao dokaze, ko je ubio svedoke. Sve se to zna. Pa ne zna se, Jelena, kako zvaš ova? Gošća vaša često, ona kaže da to nije... A Jelena Milić, je? Milić. Ona kaže nije tačno. Dok ona ne aminuje da je to tačno, onda ne može da bude... Čekaj, ne vredi, ovi nek priča šta god hoće. Kad ona kaže da je to tako, onda je gotovo. Onda je gotovo. Šta ćete, dakle, presudili su nam u Hagu, u celom srpskom narodu, da je to genocid u Srebrenici. Došli su do genocida ne tako što su ga dokazali, nego tako što su postigli nagodbu. Zamislite tužilaštvo i sud koji sudi na osnovu nagodbe,
kad ponudite čoveku dobit ćeš manju kaznu, ajde priznaj da je, i dolazite od toga i onda kažu gotovo, to je tako. A onda imate spiskove koji se nalaze u nekim sanducima u OEPS-u, u centrali OEPS-a, gde vidite da žene, deca, starci se preko OEPS-a prebacuju na teritoriju koja je pod muslimanskom kontrolom. Dakle, ako neko sprovodi genocid, on neselektivno ubija sve. I sada nam kažu, ne možete da osporavate priču o genocidu. Evo, juče ma nemoj, nego ćemo da prihvatimo neistinu. Saopšteno da su pripadnici OEPS-a našli jednu masovnu srpsku grobnicu na Kosovu. To čak nije tema ni za srpske medije. Da je nađeno, nažalost, da su Srbi ubili nekoga, znamo ono kako je bio prekopavanje po jezerima, po hladnjačama. Očekuje se jedan srpski film posle duže vremena da uđe u zvaničnu konkurenciju Kanskog festivala. To je priča o vozaču hladnjače kroz Srbiju sa albanskim telima prilikom asanacije terena. Pa čujete, dajte da mi ispričam par detalja javnosti nepoznatih. To čisto ovako da postavim i sebi, i vama, i celokupnoj javnosti par pitanja. Prvo, kad će nam otkriti detalje oko onih grobnica u Batajnici? Da li je tačno, recimo, da su tu, na primjer, jedna, dve lične karte bile sa imenima i prezimenima srpskim? Radi se o ženama. Ako jeste, onda da nam objasne otkud ta tela tamo. Da vidimo tu celu priču oko Batajnice. Drugo, znate, neko bi morao da nam... A ko je vozio te hladnjače kroz Srbije? Sad ću vam reći oko hladnjače. Ko je tamo kod Kladova porino te hladnjače u Dunav da bi bilo otkrivene? Te hladnjače su dovezene u Beograd. Jedna je. Ono u Dunav. Jedna u Dunav kod Kladova. A ovdje imamo Batajnicu. Očigledno da je neko to nasmišljeno uradio da bi kompromitovao srpski narod u određenom trenutku. Kad je to urađeno? Da nije možda urađeno posle povlačenja naših snaga sa Kosmeta. Što se hladnjače tiče u Dunavu, ajte konačno da vidimo rezultate istrage. Dajte, predočite javnosti kompletne rezultate. I da vidimo da li su tačne priče, ajde da kažem priče, da je bila cigla na papučici gasa u toj hladnjači, da su unutrašnje strane, znate kakva su to vrata od hladnjača? Ona su onako polutvrda od ono kao nekog pleksiglasa i nešto. Otkud tragovi stopala su unutrašnje strane? Da li je to neko stopalama, nogama, stopalima udarao u vrata da ih otvori? Da li su to možda bili živi ljudi unutra? Da li se tu možda radilo o mafijaškom kanalu za prebacivanje Albanaca sa Kosmeta preko centralne Srbije u Evropu? Zašto se uzimali pare? Mi još ne znamo da su to mrtva tela i su to možda živi ljudi. Eto, šta je bilo? I ako je to kriminalni posao bio, pa dajte konačno da kažemo. Nemojte za sve da optužujemo pripadnike naših snaga bezbednosti. Znate, pripadnici naše policije, naše vojske su ratovali u najtežim mogućim uslovima. Oni koji su, nažalost, pali u ruke teroristima, brutalnim ubicama poput Ramuša Haradinaja, intervjuisanog, ili tako, su na najgori način ubijeni. Da li treba da vam dam, recimo, izveštaje sa autopsija nekih naših policajaca? Imate Perovića nesrećnog koga su vukli iz sela u selo. I neko je to veoma stručno radio masakriranje tog čoveka. Ne verujem da je iko u istoriji čovečanstva tako mučen. Oni su mu deo po deo tela sekli, vadili su mu lopaticu na živo, oči, uši, sve živo, da bi živeo, da bi ga mučili i tako. I sad, kad ispričate priču o hladnjači, koja je on u ono vreme poslužila da bi se anatemisale srpske snage bezbednosti, da bi se naši heroji pretvorili u zločince, onda je to gotova stvar. Onda se ne govori o ovome drugome. Ja sam video, nažalost, mnogo posljedica divljanja albanskih terorista, kriminalaca i tih ubica. Nažalost, mnogo stradanja je bilo. Ne mogu nikada zaista da zaboravim otkopavanje ono oko Radonjičkog jezera. Ne mogu da zaboravim doživljaj koji sam imao kada su ta tela bila preneta hotel Paštrik u Đakovici dole u podrumu. Jednostavno, kad osjetite zadah svega toga što se dešava, ošamućeni ste. To traje godinama. I Zorana Stankovića sam sreo tada u Paštriku gore i rekao mi je, moraš da drmneš jedno, dve, tri rakije ili četiri da se malo poradiš. I zaista mislim, to su strašne stvari. To su strašne stvari.
strašne stvari. Kad vidite tragove svega toga, kad sam vidio telo one nesrećne Albanke koja je bila dole u Gepeku Lade, kako se mučio, zamislite da spaljujete živo ljudsko biće, da ga spaljujete brenerom, leđa da mu spaljujete, da se topi meso, kosti i ostalo. To su strašne stvari. I sve ove priče koje su služile poput Batajnice, poput te hladnjače koje do kraja nisu rasvetljene, su zapravo maska za ono što se dešava u Kosmetu. Vlasti nisu nikad otkrile o čemu se radi. Pa, posle 2000. godine interes tih vlasti je bio da se sakrije istina. Oni su jednostavno morali ovde da prihvate, da promovišu i da nametnu istinu koju su forsirali oni koji su podržavali ove zločinice i kriminalce o kojima sad i dio garde govori. Da se okrene priča, da se izokrene istina. I ko je prednjačio svemu tome? Ko se nije skidao sa televizija? Nataša Kandić, Sonja Biserko, pa ovi neki novinari poput Nadežde Gaćose i drugi. Svi su oni bili u toj mašineriji i mnogo dobro profitirali od svega toga da jednostavno potpuno izokrenu istinu o tome šta se desilo na Kosmetu. Glavni udar su trpili pripadnici naših snaga bezbednosti. Vi imate legendarnog srpskog vojskovođu Lazarevića, Pavkovića, koji su osuđeni na pravdi Boga za nekakve zločine. Zašto nisu snosili odgovornost? Ja sam svedok toga. Ja znam kada su obilazili jedinice, koliko su ljudi upozoravali i sve su učinili da ne dolazi do zločina. To nije bilo u sistemu komandovanja, nije bilo naređivanje ubijajte civile. Naprotiv, potpuno su drugačije naređenja bila. Neću nikada zaboraviti situaciju. Kod Glogovca, stotine Albanaca iz susednih sela, tu su sukobi naših snaga bezbednosti s teroristima i sada im pripadnici naše vojske dovlače brašno tu. Ovi razgovaraju, hoće Albanci da se organizuju. Tu su bile neke krave da to zakolju, da naprave tu, znači da založe vatru, imaju kazane našim, dovlače. Dolazi medicinska ekipa, pružuju pomoć. Kamione koji voze brašno, koje čekamo, gađa NATO avijacija. I vi sad vidite i pitate, pa dobro, gde su vam muškarci? Pa kako ne znate gde? Kako ne znaš gde ti je sin? Kako ne znaš gde ti je muž? Pa u šumi su. Mi znamo da su u šumi, da su teroristi, da pucaju upravo na te vojnike i na te policajce koji vas hrane tu i koji vas obezbeđuju i leče vas. I onda dođe neko iz misli i kaže ubijeli su civile. Ubijeli su civile namerno. Ma nemoj. Pa gde si vidio? Gde je bila ta Jelena Milić? Gde je bila ta Sonja Biserko? Nataša Kandić? Gde je bila? Nataša Kandić laže kako zine. Ja ne mogu nikada zaboraviti situaciju oko prekaza. 1998. godine, kada je likvidirana banda Adema Jašarija. I onda je drvlje i kamenje po našoj policiji. Onda imate dokumentarac BBC-a u kome govore Hašim Tači i kako se zvaš onaj što je bio blizak Rugović, što je izdavao kao nekakve dozvole za kretanje, gde oni kažu mi smo upozorili Jašarija da će doći do akcije policije da se skloni s porodicu. On je rekao ne, mora da žrtvujem porodicu da bi planula Drenica. I ja izlazim iz, idem dole prema Glogovcu i kod Srbice, tu gore na izlazu iz Srbice, da krenem prema Glogovcu, policija stoji i ne dio da se ide dalje, jer kreće akcija. Nataša Kandić dolazi sa nekim Suzuki Swift je bio beli, voze Albanci, dvoje mladih Albanaca. I hoće da prođe, oni je ne daju. I ona se vraća, ne možemo prođemo u toku akcije policije, odmah daje informaciju. Srbija tuče tenkovima, Srbija tuče helikopterima i ostalo. Pa otkud znaš zašto lažeš tako bezočno kad nisi bila tamo? To su te njihove istine bile. Posle 2000. Zato svi mi koji smo govorili drugačije, koji smo svedočili o istini, jer smo je videli, poput mene, bili smo na udaru, na strašnom progonu. Koji dan danas nažalost traje. Da je ta istina protiv Srba, a na strani Albanaca kupljena. I tu Đuzef Deogardi ništa ne krije. On govori kako im je pravo biografije, kako su to kriminalci. Ali nešto se kasno setio, kolega Marić. Znate, Đuzef Deogardi, sećate se i vi, da, Lantoš, Bob Dol, to je ekipa koja je stvarala problem Kosova u Americi, organizuje razne konferencije. To je počelo pre raspada Jugoslavije. Ma pre, da. 87. 85. pobune su počele na Kosovu. Jeste, ali su oni to stvarali, taj problem, i onda su polako... I oni su nametnuli u američkom javnom mnjenju da to nisu marksisti, lenjinisti, Enver Hodžinci, da su to borci za... A sve su bili marksisti, lenjinisti. Ali borci za ljudska prava... I stranka koja je osnovala teroristička OVK je marksističko-lenjinistička. Tako se definiše. Ona je osnovala tu teroristička organizacija. Ali Deogardi malo kasni.
Pa postojali su izveštaji. Znao je mnogo ranije da su to kriminalci. Da ih zanima samo novac, da su zločinci. Ako ništa više, sigurno je imao na raspolaganju i izveštaj američkih službi i Centralno obaveštenu jedinicu Ujedinjenih nacija i izveštaj NATO-a, odnosno Fora organizovanom kriminalu i izveštaj nemačkog BND-a. Mogao je da pročita šta je čekao do sad. Ali je dobro da neko iz albanskog lobija razotkrije Haradinaja, Tačija, njima i ostale kao kriminalce. I oni jesu kriminalci. Ono na čemu sam ja insistirao u saradnji sa specijalizovanim tužilaštvom koje treba podigne optužnica za zločin OVK, je bilo pitanje, s obzirom da je Dick Marti identifikovao pored ratnih zločina koje su počinili pripadnici srpskog OVK i njihovo bavljanje organizovanim kriminalom, da li ćete podići optužnici za organizovani kriminal? Jer ako imate, znači, u poverljivoj studiji KFOR-a, odnosno NATO-a, pa u izveštaju BND-a, tačno opisane kriminalne radnje kojima se bave pojedini klanovi, recimo Haradinajev, Tačijev, onda biste morali za to da im sudite. Dakle, sve zapadne zemlje znaju o kakvim se okorelim kriminalcima i teroristima radi. I sve zapadne zemlje pričaju da Kosovo pod rukovodstvom Tačija i Haradinaja napreduje i u demokratskom smislu i u podizanju ukupnih kapaciteta, u prosperitetu Kosova. To su takve cinične laži, bezočne, da jednostavno shvatite da čovečanstvo funkcioniše ne na istini, ne na pravdi, ne na jednakosti, ne na nekim ustaljenim standardima, na pravu jačeg i gde novac sve završava. Ne, vidimo da se istina kupuje. Pa kupuje se, kaže, novac sve završava. Evo, čovjek kaže milioni plaćeno, to kaže i Jeffrey Nice, to kaže i Karlo Del Ponte. Znači, imate jednog našeg nesrećnika koji je bio osuđen u Švedskoj za ratni zločin na Kosovu. Presudno je bilo svedočenje nekolicine Albanaca. Grupno su došli i svedočili protiv njega. Te Albance je pripremao Fond za humanitarno pravo, odnosno Nataša Kandić. On je posao oslobođen jer su njegovi advokati uspeli da na odgovarajući način dokažu da on nije ni bio tada na Kosovu. Ispostavilo se, i to švedski sud tvrdi, znači viša instanca švedskog suda, da su to lažni svedoci, da njihovim svedočenjima ne može da se, da se ukaže poverenje. Ta grupa lažnih svedoka se još jednom pojavljuje. Pitajte pripadnike naših snaga bezbednosti, naročito policije, neke od njih. Šta im se desilo kad su ih pozivali na razgovor u tužilaštvo za ratne zločine pre 2012. Ko ih je prvi saslušavao? Ko je imao kancelariju u tužilaštvu za ratne zločine? Pa Nataša Kandić, taj Fond za humanitarno pravo. Pa pitajte ih, nek vam objasnim sa kakvim pretnjama su se suočavali od te Nataše Kandić. Pa pitajte ih šta im je nuđeno, kako su kupovane izjave kupovinom automobila, stanova i jedno drugo. Pa sve je novac. A s druge strane, istina je naša. Mi ne moramo novcem da plaćamo istinu. Ali je bilo izuzetno teško probiti se sa tom istinom posle 2000. godine. Ali sam znaš da smo mi pokušali da čekamo da istina kad tad pobedi. Ne može da se čekamo. Moramo da se borimo za istinu. Hvala ti puno. Hvala najlepše na gostovanju. A da vidimo kako nas vreme očekuje toku dana.